Da li je Kambodža zaista jeftina? Evo nas u jednom restoranu u koji dolaze uglavnom turisti. Naručili smo ova lokalna jela i cena ručka za dvoje sa pićem je 8 dolara. Ovde imate i pirinač sa povrćem za dolar i po, nudle za oko 2,5, a idemo da vidimo da li može i jeftinije. Na ulici je pirinač sa piletinom oko 1,5 dolar, a i nudle košta isto. Mi obožavamo da jedemo roti, on je ovde samo 1 dolar. Na svim ovim mestima ima dosta turista, a i mi smo ovde jeli i ništa nam nije bilo. Tu imate i cećne sokove za po dolar. Točeno, pivo je na mnogo mesta 0,75, a toliko je više manje i u radnji. Voda u radnji je od 40 centi pa naviše, slatkiše su ovoliko, ali egzotično voće je povoljno, a i zdravo, pa jedite kad ste već u Aziji. Kafe su manje od dolar na ulici, a po tri u nekim fancy kafićima. Cene suvenira su šarolike, variraju od dolar pa do par desetina, ova suknja je bila 5. Neke stvari su skuplje, malo ali vrede, ulaznice za Angkor Wat su od 37 do 72 dolara. Prevoz tuk-tukom preko greba platit ćete od 50 centi do 1 dolar po kilometru. Kambodža nije najjeftinija destinacija koju smo posetili, ali je svakako povoljna. Kako se vama čini, da li ste očekivali manje ili veće cene u Kambodži? Pišite nam u komentaru i sačuvajte ovaj video za neko naredno putovanje i naravno zapratite dva ranca BG Skanca.